ja sam. Aha, izvini. Ajde. Nije bitno, ajde. Žao mi je onog lepog prelaza sad. Ja krećem. Zajedno. Šta?
Aj mu dam još dušu vatene, ništa. Jel nećemo da palamudimo ništa? Svira čovek gitaru vatene. A, B, bridge, C. Ne moraš solažu u nekom herojskom stilu, nego da bude prckanje, ali da bude, može konstantno, ali prckanje. I znaš šta sam mislio? Na onaj reggae, što je sve vreme isto. Neku, možda, pentatoniku mutiranu ili molsku skalu, neku reggae fazon. Znaš šta je bilo bi dobro da ima prepoznatljivu reggae frazu, prepoznatljivu solažicu da... Evo. Baki, daj mi pismo. Jose sa njim, od dve gitare koje piče... Lele Jose s njim, će probamo. Jose, Još 20 dolar šucu. Jose je prosta u tripički materiju. Ajmo samo ovo još. A još jedno, nema tu šta se... Ali na ovo mi daj. Daj mu, znači samo na G, jednu frazu koju će da ponavljaš, ne soliranje, nego jednu frazu koju će da ponavljaš. A ne, kako je nešto? Tako nešto. Ili oktave. A ne, bro, malo pre bilo dobro, bre. Dobro, Ajde, da. čoveka mi daj. Ovo sad čovjek prvi put čuje stvar u životu. Drugi put. Da. Šta je sad ovo, zašto? Krčko se javio. Ne? Nije. Aha. A? Ne, ajmo prvo još jednom Opet još jednom ovo.